Banatska ravnica, 1918-1941. U poznim godinama sećanja zamenjuju planovi i očekivanja. Ljudima je potrebno da povežu događaje, ponovo dožive svoj početak i spoje ga s prestojećim krajem, da zatvore krug. I ranije sam odlazila u varoš u kojoj sam leti provodila detinjstvo, tamo gde mi je rođen otac. Ali u mojim 60-im taj boravak dobio je potpuno nov smisao. Ljudi kojih odavno više nema, opet su progovorili. Tu su, pored mene, živi. Čujem ih. Gubi se granica između sveta, ovde i tamo. Onaj tamo nadohvat je ruke. Ovim uvodom poželim dobrodošlicu i da vas uvedem u priču Jasmine Šefer, romana Na vetrometini. Naša večerašnja gošća je ne samo pisac, već i diplomirani, kako bih rekla, pedagog, psiholog, neko ko je pisao stručnu literaturu iz pedagogije i psihologije, bavio se u praksi decom, istraživanjima, naučnim radom. Sada po prvi put se oprobala i to vrlo, vrlo uspešno romanom Na vetrometini. Ja sam prošle godine provela leto u Koporinu i to je bila prilika da često dolazim u Smederevsku Palanku. Povezala sam se sa gradom, sa ljudima i tako je nastao i ovaj događaj i promocija moje knjige. Čujemo nešto o samoj knjizi i ovoj koje poredi. Ja sam se bavila naučnim radom u oblasti psihologije i pedagogije i moje knjige prethodno su bile naučnog i stručnog karaktera. Ovo je prva, da kažem, knjiga koja ima književnu formu. Zove se Na vetrometini i odnosi se, već sam naslov govori, na život ljudi između dva rata i tokom rata na našem podneblju iz ugla života jedne porodice. Kako je jedna porodica doživljavala rat i to predratno vreme. Nauka je drugačija od književnosti. Književnost je mnogo neobuzdanija, tu unosite svoju maštu i koliko ste tu vešti, tolika vam je, da kažem, vrednost. Dok u nauci je sve ipak vezano samo za činjenice, za dokaze, za metodologiju koju morate da pratite striktno i to su dva potpuno različita postupka. Koliko god da imaju nešto zajedničko, predmet im je zajedničko, u ovom slučaju kažete emocije i ljudi. Naravno, svakako je uticalo, ali ne znam da li je presudno. Izdavači su Nova poetika, to je jedna kuća koja je vrlo orijentisana na nove autore i spremna da im da šansu, da tako kažem. Imala sam vrlo lepu saradnju i mislim da knjiga lepo izgleda zahvaljujući njihovom posredovanju i radu.